si izbroj. Ma nisam bre, ima nešto. Čijel kad nema ništa? Baš. Pa da, ima 13 skoro. Aj, piti. Ike 13. 13. Ubili smo čiča s brojanjima. To? Je li kupovina obavljena uspješno? Obavljena, ajmo. Ovaj bio ti govori lepo svima kako je nešto džaba, što oni ne razumeju. Govore tačno brojeve koje znaju i tačno mi bogalji cenkanje, razumeš, svojim torokanjem. Što to ti džaba, razumeš, uzimaj, razumeš, šta ne valja. Daj čiči to što traži, nemoj zajebavati, razumeš. Oni sve lepo to razumeju i kao, prave pameti, sad kao da mi uzmu pare. Tako da sa beautyjem nemojte ići u kupovinu nikad. End of story.